osim njemu na početku. Ja ovako što Dejan plače sad, jer Dejan vidi da njega sad ne dira što ona opšte, što se opšte priča o tome kako ona pomisla da je opšte da probudi. Zato što je razmišljala o tome što iskreba, ovo njega tu sad se pogađa. Stvari. Stvari, da, te stvari, on to razmišlja o tome. Još vidi ovako, kaže Dalila, da kako on to već ne može da ne prebaci i da bude sve od tijekom za 5-6 dana. A vidiš, nisam to rekao uopšte. Da, brzo oprošteno, ja sam rekao, ajde to nastalo. A vidiš, ti mene, na to me sve natiraš. Isti sad, jer ću te kaži, ti muljaš očima s njim. A nije muljaš, nego potvrđujemo priču. Kad kažem ja, pogledaj sad ovu, kad tvoja faca, tvoj ostanak u pušioni, to su te stvari. Ti si rekla... Ja sam sve ispričala sad kako jeste, o čemu ti i ja pričamo, šta sam ja slagala? Da sam ja tebe prevario i ja. On je meni prišao, on je meni rekao da će te oprosti, on je došao da se pomirimo, a ja nemam snage ni da se pravdam, ne, ni da trčim za njim, ni da idem, niti bilo šta, ne interesuje me. Dejan, shvataš da sam ja izašla iz nečeg gdje sam povrijeđena kao ženska osoba, srozana na najgori mogući način, čovječe Boži. Vidiš šta ti meni radiš, ja vidiš ti šta radiš ti meni. Da, jer to je bilo neki dan sa nekom. Ja se na sve načine trudim. Ja, na sve načine. I kad kako? Se posadim i opet sam ti došao do kreveta. Stojim tu da vi moći reći, sedi, dođi, zagrlim te, ništa, ništa, nemate. Šta trebam ja da ti kažem, jel možeš sam nešto da uradiš? Jel moram ja uvijek da ti govorim? Cijeli dan treba sam sve da radim. Jel bi te ja odbila? Za bilo šta? Ne, tvoj problem je što na tebe utiču komentari. Ne utiče, na mene ništa koliko utičeš ti. Na mene ne može ništa utiče. Utiču komentari na tebe. Ne. Ja se trudim iz određenih razloga da ti oprostim. A neću da kažem koji su. Iz određenih razloga da mi oprostiš? Ja, zašto? Da pređem preko svega. Zašto? Da pokušam, neću da kažem. Koliko iz određenih razloga? Eto što, određene stvari mi govore da treba da probam da pređem preko toga. Pa evo ti si meni upravo odgovorio da ti ne želiš meni da oprostiš, nego se trudiš. Trudim se da pređem. Trudiš se iz određenih razloga. To je upravo tvoj odgovor. Pa ja ne mogu sam, ti meni danas mi nisi dala znak ni za šta. Daješ da ti stavlja ruku oko struka. Oko struka? Da. Kad? Da, nisam htio da odem vidim onu sliku, onda sediš tamo. Kad si rekla ono, molim te Filipe, bio sam u stanju da tuvatim za kosu. To je zato što me... Da, molim te, Filipe. Zato što me zagrlio ovdje i ovdje me ovako me pritisnuo. Ja sam rekao da me ne interesuje ništa. Ti si pružio tom čovjeku ruku. Da, zato što vidim da posle svega što ti uradio, sve što se dešava, vidiš mene ovdje nadrkanog, vidiš, mene samo što mi neko prišao rukom ovdje si htjela da pitaš šta je, ko je. Što je neko približio prst. To sam ja. Pa, to ti ja ne daje za pravo da možeš da radiš šta ja hoćeš. Ljubomoran. Ja imam pravo da ti zamerim šta ja hoću. To ti ne daje za pravo da ti radiš šta hoćeš, ja ne. Da li, zašto ti... Ne daje ti bre to za pravo. Kad je rekao sad, ja ću s njom pričati ako se bude njen partner slagao. Ko je to rekao? Ti ne kažeš alo bre, s kim ti da pričaš? Ko je to rekao? Ti daješ povoda smehom. Daješ no, povoda da se obraća. Ko je to rekao da ti daješ povod smehom. Ko će pričati sa mnom? Ja molim Boga. Imao sam situaciju i desilo mi se. Da zaboravim sve nešto brzo. Ako ovo nastavi ovako, ako nastaviš ovako bol u kurcu da imaš kad budiš izlagala, ja se na sve načine i dođem ti, i vidim da si nervozna, i pričam ti opet, i ovako, i onako, i ajde lezi, i ajde opet pori, i ti opet hladna kao led, posle sekunde. Nećeš kod penziju, pa sedi ovdje pričaj sa mnom, šta ti imaš da pričaš sa Mićom? S kojim Mićom? Kad te zovem da dođeš, nećeš da dođeš kao... Nema te, da kažeš ajde vam, ajde ovo, ajde, nema, nećeš. Ja i to žvaćam u sebi. Sve. Jutro ti kažem, nemoj da se dobacuješ, da se svađaš, da se neko nadovezuje. Ne prestaješ. Tebi smeta kao što ja kad spustim glavu, ko je spustio danas glavu kad sam ja rekao digni glavu?
na koga se ljubomoriš na svaku sekundu. Da. A onda ti smeta i onda meni prebacuješ neke druge stvari. Dobro, ja sam ljubomorna, to kažem ja neke... A ne možeš s time mene da spuštaš glavu kad vidiš da ti ja... Ja da ustanem da pričam naspram tebe, da sam te demantovao za sve što si bila rekla. Ne mogu. Ne mogu, nemam snage da s tobom ulazim ponovo u raspravu. Nemam snage. Na granici sam, razumeš? Ili gužvam u sebi. Da, komentariš o tvoje zagrljaje sa njim i osme kada si gledala ti kad njemu je on kad tebi. Ti kaže ja nemam emocije. Pa da, kao, kažu ostala zbog njega, ne zbog mene. Ne, nego zbog priče. Mm. Priče. Ne pri. Ja se trudim na sve i ti i pričaš tako, tako pričaš, tako ponižavajuće pričaš da toliko me spuštaš, da tačno si rekla da sam pička od muška, tačno sam pičketina. Mm. Da, mjesto da kažeš da ti spustiš glavu i jednom kažeš jebi ga, nešto. Ne, mene ne interesuje kako će biti. Ovaj odnos nema budućnosti. Mene on ovako ne interesuje. Ja ovako niti ću da mu se opravdavam. Ja treba tebi da se opravdavam za šta? Ili preko ovoga svega što se desilo treba da se pređe tek tako. Koliko sam te puta rekla sam pogrešila? Jesi. Da se kajem. Koliko puta sam ti rekla to? Ali vidiš, ti nećeš da uzmeš ono što je kako treba nego što tebi odgovara. Zato ja nastavim sa tobom. Zato. Što ja znam šta si mi ti rekla i na klupi i ostalo. Znaš. Znaš. A onda. Nismo pričali ni o čemu. Kako? Jao, ja bi sad prošla kroz ovaj zid. Evo. Kao da nisi vodio razgovore sa mnom. Kao da po prvi put čuješ mene ovdje. I onda ponovo nametanje meni. Ovih svih ljudi, ovih svih slušanja, komentara i svega. Izlaži se, izlaži kako trebaš. Ja ne, niti plačem na silu, niti planiram bilo šta na silu da radim. Ti si ustala, izlaganje ti je bilo bol u kurcu za sve, u principu, ako hoćeš sa mnom, pređi preko ovoga, to što sam uradila, uradila, ako hoćeš, ne, ja niti ću da idem za tobom, niti ću da se trudim. Šta da ja uradim? Da vratim prošlost? Ko ti to rekao? Pa da napravim budućnost. Ko je to rekao? Ko ti to rekao? Ali to je sve njegova priča, razumiješ, mi pričamo o tim stvarima. Nisam ništa novo rekla, čovječe Boži. Nisi ništa novo. Njegove su riječi da on prati mene, njegove su riječi da on ovaj, smatra da ja i dalje imam emocije prema ovom čovjeku ovamo. Njegove su riječi da kad je bio pred novinarima, pa ja nisam plakala kad je rekao ne znam, može se desiti da izađemo napolje i da mene ovo presjeća. Ali se sjećaš kad je to rekao?
i da ja ne mogu da oprostim napolje. A može i ovdje da ga preseče. Pa i ovdje može da ga preseče. Nije to ništa. Evo sad mi je rekao da iz nekih razloga on se trudi da mene oprosti. Iz nekih razloga. Znači, ne zato što me voliš, nego iz nekih razloga tvojih tebi poznati. To su tvoje reči, sad trebam da plačem ne, ovdje. To znači da te ja volim, ti znaš da ja tebe volim. A ja jedno nisam to presekao, ti si sve presekla. Evo ja sam kriva za sve. Jo, jebem. Evo ja sam sad kriva, ponovo ljudi mene napadaju, ponovo pričaju da sam ja ovako. Evo ti, onakla, pitaj ga kako opet... ti izlaganje bilo, bol u kurcu. U fazonu, skini. Evo ti mi to namećeš! Evo ti, pitaj ga kako ti izlaganje. Ti! Pitaj ga kako ti izlaganje bilo. Evo ti, pitaj ga. Istino je rekla da ja. A pa prevedi. U fazonu, u fazonu, sjašim iz kurca. Neću da se ulazim u to šta je u njenom srcu. I to što kažeš, sa bolu kurcu, i to je moje mišljenje da je tako. Pa da. I, ali to je tako. Ja sam to tako čuo. Da, u fazonu, tako. Vidi, ja se nekajem, uradila sam šta sam uradila. Ko je rekao to? Ako hoćeš, pređi mi. Ako nećeš, nemoj, ja da te gledam spuštene glave, neću... Ne, rekao sam da nemam snage ja da te kako... vadim iz tog stanja! Kojim tonom samo, trebam da pričam da bi deriš. Me shvatio i razumio samo više? Samo se nemoj derati, molim. Gurnuću, razmišu. Kojim tonom da pričam, ne razumijem? Mi se smije ovaj iza leđa i dobacuje mi ovamo. Uf. Ljudi koji imaju sjajne živote, smiju se mom životu. Dalila je potpuno istinu rekla Dejane. Prevedi mi šta je rekla. Pa i to što si ti zaključio i ja zaključujem, ali to je njena stvar, ja ne mogu da tvrdim da je to tako, ja mislim, ali ja mislim da nju ne boli kurac, kao boli, ali nju boli kurac za ljubavni odnos sa tobom. Da. Prijateljski ne, ljudski ne. Za ljubavni odnos Dejane prevazišla te žena. Ma nije to u dobro, pitanju, ja želim, ja sam rekla sam na nuli što se tiče toga da se, kako... Ljubavnog odnosa tog tipa. Ja njega, ja bi za njega sad ma znam, poginula ja da treba, si... to je činjenica. Ja ti jednostavno, meni su se izdešavale stvari, ali može mene neko da shvati gdje sam sjebana na najgori mogući način. Ja razumem. Pa preboluj, preboluj to, ja ću da prebolim tebe pa ako se sretnemo. Što ti nju nisi prebolovao? Zato što, eto, desilo se tako kako se desilo. Šta si rekao, preboluj pa? Pa i on te preboluj, pa preboluj mi ja tebe, pa vidimo šta će biti kad ne, imaš šta da preboluješ. Pa ako se sretnemo kao. Pa da, šta da ti ne kažem drugo? Ne da prebolim drugo? Ja njega kao njega, nego svoju situaciju gdje sam sebi priuštila nešto što nisam smjela nikad u životu da dopustim. Ja se trudim na sve načine, kao da sam ja napravio sranje. Na sto načine, ja! Ej, i onda me ti napušiš, nešto mi tako dovoljno da me mrko pogledaš, da ja samo sebi kažem, što meni ovo treba? Da se ja toliko trudim oko evo, tebe... Ali ti sa ovim što se trudiš navlačiš gnjev narod. Navlačiš kakav gnjev ovih ljudi gnjev, na mene da kažu, evo ga ljudi. Plače, a nju boli kurac. Evo, ali on, on drugo navlači, rekao, on navlači na mene ja to. Čuo. Ti navlačiš gnjev narod. Za stolom si drugo rekao, kao prešao sam, u stvari prelazim ako budem mogao. Da. Onda ne ljubiš se i ne jebeš. Ja prelazim, ja se trudim, maksim, koliko ona dobra prema meni, toliko to uspeva. Ali, čim je loša, ne ide mi. Ali ako za 5 dana kažeš ne mogu, a ona od sebe napravila najvećeg monstruma ološa u istoriji, reality, ona se jebala druže s tobom posle svega. Ja prelazim, zbog toga. Ja normalno funkcionišem s njom i sinoć smo se smeli. Ali kad je bezobrazna, drska, kad ima izlaganje, kakvo ima izlaganje, okrene mi se želudac naopako. Ali ti nisi siguran i da bude najbolje da ćeš moći da pređeš. Mogu! Kako rekao si da novinarima da nisi siguran kad izađeš napolje da te neće presjeći? Ti si rekla, aj mani me to šta sam rekao novinarima. Pa ja sam to večeras rekla šta sam pogrešno rekla pa si mi ti zamjerio. Da smatram da u ovoj situaciji ovako, na ovaj način, da nema perspektive. Pa ja ne mogu da sedim ovdje da poručujem poklon odjednom kad meni ja ne razmišljam ni o novoj godini, ni o poklonima, ni o bademantilu, ni o ja minđušama sitim. Ja razmišljam, eto ti znaš, viš šta ti meni prebaciš. Pa ja, a vidiš. A Dejane, tebe su optuživali da trčiš u prodavnicu. Ali ja ne prebacujem ti to. Tad u mene i očekuje od mene nešto, pa ne mogu ja, ne razmišljam o tome, jebote. Ne mogu Znao ja kad se nju, kad se ona smije toliko nekim glupost da se ja nasmijem. Pa što ti očekuješ takva... od mene da se ne smije? Ma ko očekuje da se ti? Ne smiješ? Kako ja mi ti govorim mi da se... Može mi biti smiješan, čovjek sam. Smiješno mi je.
Ti si znao da se nasmiješ 1000 puta kad on nešto kaže. On je znao da se nasmije kad ti nešto kaže za njega, ne govorim uopšte u vezi toga. Treba da se tjerate u kurac i jedan i drugi da živim svoj život. E pa to je to. Jedan, vidiš kako govoriš. A to je najiskrenije sad što si rekla. Jedan i drugi. Evo, jer ti to osjećaš. Terajte se u kurac svi. Redom. Šta ja svoje živce izgubi, kosu izgubi, sve va, njih bolu kurc, on planira šta će 31. da jebe u tuš kabini. Ma nemoj ti da prebacuješ na to da ja ne bi tebe vraćao, znaš. Nemoj evo, samo ti. Evo, to je to, vidiš, konstantno da ja tebe... A što bi ti meni to spominjala? Gde si ti bila tu? Gde si ti bila tada? Gde? Ne znam. Pa nemoj spominjati meni onda šta sam ja radio. Ne znam gdje sam. Nemoj spominjati meni period u kom ti nisi upravo bila normalna. Upravo ti on rekao za prodavnicu što ti je Miki rekao. Kad je najgore stanje bilo, ti si prvi bio u prodavnici. Da. Da, tako isto i ja za poklone kažem. Što ne smije se obratiti svojim prijateljima, ne, šta bi volio ne, da dobio pa, ja tad nikog nisam gledao i očekivao da se sažali za mene. Ti si prvi rekao da bi volio da dobiješ, da dobijem ja poklone, da ne dobiješ ti, da bi ja bila sreća. Pa šta je to sam ti rekao da odeš u rade. Ne, nego si tad pogledao mene rekla, što si kao sjeban. Okrene mi se glava naopako, tako mi odgovara. Evo, prebaci se ne, na mene. A ko prebaci, nemoj ti, to da radiš. Ti, ja, ne pre, ja da sam htio da prebacim, ja bi ustao i raspravljao bi se. Da sam ja s tobom u odnosu, da ja nisam iskrena, da ja i dalje osim... Jel to navlačenje gnjeva naroda da ljudi napolju kažu vidi ova, s ovim je zato što ne može ovog da prebog ili nešto naroda, da uzim. Kakav gnjev naroda. Evo kakav gnjev si ti dobio naroda. I pa šta ne me briga nosi za to? Briga te, i te kako te briga. I te kako ne možeš da se nosiš sa tim komentarima. Kakvi komentari? Ma mene komentari ne interesuju. Ti dok nisi ustala da komentarišeš i dok ja nisam počeo šta, da tumačeš... Šta, kakav si bio? Što si rekao, želudac ti se okreće prije početka emisije? Pa dobro, šta mi je problem neki? Šta to znači? Meni se okreće želudac je 4 mjeseca. Pa šta to znači? Pa što ja pijem guaranu pred emisiju? Ne, nego sa sebe uvijek nalaziš neka opravdanja. Yes. Mene boli da ja tebi navlačim bilo kakav gnev ili bilo šta. Ja sam htio da ti imaš bilo kakav gnev, da ti se svetim. Ja bi potencirao ono što se desilo i bio bi odvratan prema tebi. Pa ti to potencira, ja to samo na drugačiji način. Ja to ne potenciram. Molim. Čime ja potenciram? O evo ti svjedoka čovječe samim tim što mi spominješ tu non stop situaciju. Pa ti sad meni 31. spomenuo. Gdje ti meni zamjeraš i slikanje i ovo i ono gdje sam otišla profesionalno da odradim neke stvari. Profesionalno. Kad mi je smiješno za perje, naravno da mi je smiješno, sad će snijet jaje. Vi raspravljate o iskreno, možda grešim, ne znam, vi bolje znate, o banalnostima. A mnogo se krupnih stvari dogodilo gdje niste pre, to jest nije ti prešao preko svega i ti si opet sebi dozvolila, devojko, da po drugi put budeš odron ljudski. Pa eto. Prisu ti retardirana. Pa eto, dozvolila. Znači, to je suština. Dozvolila. Nije vidiš kako, prešao, samo izlaziš s njim, druže. Pa ja, idi, čekomate. Još ja za stolom pričam, ne bili vas pribrao pameti.